Jelena Pavlović, Dešavanje u našem gradu, to je inače Facebook grupa koja postoji u decembru već 5 godina. I sada skorije, pošto sam imala jedno pitanje od žene koja je iz Rusije ovde, gde može da kupi kalendara, ali su joj trebale fotografije našeg grada, zato što je htjela da pošalje rođaku koji je u Rusiji, nije htjela da kupi kalendar, eto, sa nekim fotografijama drugim iz Srbije, nego baš iz Kragujevca. I žena je tražila, nigde nije mogla da nađe i onda meni je došla na pamet ideja da mi u grupi pošaljemo fotografije koje su vezane za određena godišnja doba. Znači, na primjer, za zimski period decembar, januar, februar, da bude zimska fotografija i to da se iskombinuje sa nekim delom grada ili nekim obližnim delom Kragujevca i na način da će da se glasa, da svi članovi sami izaberu te najlepše 3 fotografije i da to posle toga štampamo. Sad, pitanje je prvo koliko će fotografija uopšte da stigne. Ukoliko ne bude stiglo dovoljno fotografija, ukoliko ne bude neki veliki izbor, to ćemo pomeriti za narednu godinu, pošto je sada kratak period. Ali ako budemo nabavili dovoljno fotografija i budemo izabrali za sve mesece da imamo relevantne fotografije, onda će se štampati krajem decembra, početkom januara. Da izbor za fotografiju bude na neki način anoniman. Ili, na primjer, ako je moja fotografija ili neko drugi poznatijeg iz grada koga ljudi znaju više, onda će možda glasati zato što je njegova fotografija, ne zato što mu se najviše sviđa. Pa je fair da svi imaju ista prava. Znači, dešavanje u našem gradu skroz izlaze iz tog dela. Znači, da neki deo sredstava ili uplate za neko dete kome je u tom trenutku potreban novac ili bilo šta drugo da pomognemo bilo kome na bilo koji način koliko možemo. Ljudi su bili oduševljeni sa idejom. Sada, što se tiče fotografija, ja imam njih 10-ak da je poslalo. Neki su poslali po jednu, neki su mi se javili da će ovih dana poslati više fotografija i to je to. Vidjet ćemo. Ukoliko do nedelja ne bude dovoljno, najvjerojatnije ćemo produžiti još 1 nedelju i ako stvarno ne bude opet dovoljno, onda ćemo krenuti kampanju od januara da za svaki mesec biramo određenu fotografiju.